Zahvaljujući našoj euteci, odnosno projektu, biblioteka u Pirotu je pre par godina dobila kompjuter, radni sto i ovu policu i takođe kontinuirano dobijamo publikacije o Evropskoj uniji, pa naši sugrađani mogu da se informišu o školovanju uopšte o evropskim zemljama, o putovanjima po evropskim zemljama, ali sad smo se odlučili da malo pređemo na drugu ciljnu grupu korisnika, odnosno za najmlađe, čisto da bi ih uputili uopšte šta je to Evropska unija. Nadamo se da je ovo adekvatan način, uzrastu primeren. Odlučili smo se da deca danas crtaju zastave zemalja članica Evropske unije. Pričali smo o putovanjima, putovali smo kroz razne zemlje, kroz razgovor. Radi se o deci iz vrtića Čikajova Zmaj. Moram da kažem da je bilo veliko interesovanje, da su se interesovali i drugi vrtići, ali prosto radionica određenog tipa je više od 25 dece nije moglo. Za sada je ova grupa. Biti dva najbolja rada, jedno dete će da dobije tablet uređaj, to je finansirala delegacija Evropske unije i mreža biblioteka koje su u ovom članice, a drugo plasirani će dobiti paket knjiga od Narodne biblioteke u Pirotu.